Vranjanci mogu biti relativno zadovoljni završnicom sezone. Kolo pre kraja bili su na desetom mestu jer su u četiri utekmice ostvarili tri pobede i ispunili planirani bonus. U poslednjem susretu jesenjeg dela gostovali su u Zemunu i stoimenom sastavu, iako su najavljivali da će ići na sva tri boda, vratili su se sa tri gola u mreži. To nije ipak ona ekipa Zemuna koja se prošle godine borila za opstanak, već mnogo ozbiljniji tim, pa vrnjanci nažalost nisu uspeli da ih nadigraju. Na kraju sezone zauzeli su 12. mesto na tabeli sa 4 pobede, 4 nerašena rezultata i 7 poraza. Mogli su verovatno i bolje, ali su kasnili sa pripremama, igrači su dolazili do polovine oktobra, neki su bili spremni, neki nisu, sve je to trebalo uklopiti i pružati što bolje partije. Bilo kako bilo, prvi deo prvenstva je završen i treba se okrenuti novim ciljevima. Titulu jesenjeg prvaka obezbedila je ekipa Mačve iz Šapca sa 34 osvojena boda. Druga je Sloboda iz Užica sa 29, a treći Novajlija Pirot sa 26 bodova. U sredini tabele je Indija koja je zauzela osmo mesto. Vrajinski Dinamo je 12. a na začelju tabele su Jagodina, Kolubara, Odžaci i posljednji 16. ofoka Beograd sa 8 bodova. U Vranjskom klubu kažu da će zimsku pauzu iskoristiti da se što bolje pripreme za nastavak šampionata. Kako je planirano, ekipa će biti na okupu do kraja nedelje, a onda će pauzirati do Božića. Nakon toga počinju se pripremama. Prolećni deo prvenstva startuje 5. marta.